Dobroveče. Dobroveče. Evo smo kod braće Pavlović. Da se javimo, mi smo završili sa radovima. Jel tako? Jeste. Jel sve bilo u redu? Sve je u redu. Vi ste srećni? Sve. Zadovoljni? Zadovoljni. Sve smo ispunili? Sve. Jel tako? Tako. Sve smo, tebi ti si ispunili i pela. Tamo. Pa tebi nema reći sve kako. Ti si dobro dete. Majstori su bili u redu. Majstori su super. Majstori su čuvali. Super su ne čuvali majstori. Ti smo si ti. Ali moramo da kažemo da ste i vi krećili, jel tako? Da. To je kaži. Ko je bio molen? Ja. Ovo bi se probao da vidim kako ti je četka. I kako je išlo? I u stranu. Mogu loso, ti mi se četkao si. Mogu loso, to brajam. I majstori je molen. Je to, ti majstori, majstori se ljudi, on je rekao da ne treba, ja sam te da. Ti si mi se prebija. Ti si hteo da probaš da vidiš kako je išlo. Da, kako ti je četka, da je kada suši. Dobro, sve u svemu vi ste prezadovoljni. Jeste, super, zadovoljno prezadovoljno. Prezadovoljno. Da se zahvalimo svim dobrim ljudima. Jeste, i da čušava i na tebe, da svi. Tako, sad ćemo mi da napravimo malo slavije. A, tako. Kako smo se dogovorili. Tako. Jako poče da pevam svi. Ajde, dobro. Ajde, dobro. Ajde, dobro. Ajde, dobro. Da budu svi kosti. Da znaju da sve će do jedne. Ajde, dobro. Koji se bali? I do godine. I do godine koji se bali. I do godine da ste. Ajde, Marko. Učinili smo veliko delo i još jednom da se zahvalimo svim dobrim. Da, da. Jel tako? Tako. Tako. Veliki pozdrav. Ajde, čao.